Ne smara dete da mnogo uči, pušta ga da se igra sa svojim prijateljima i da, imaju puno para. I ćao svima ljudi, moje ime je Cone i dobrodošli u novi klip na mom kanalu. Za današnji klip sam odlučio da uradim nešto što sam video da se radi po YouTube-u, skoro je krenulo i deluje mi jako zanimljivo. Radi se o tome da pokušate da izaberete koji bi crtani lik iz nekog crtača koji ste gledali kao mali bio najbolji za nekog člana vaše porodice, to jest koji bi crtani lik volili da vam je mama, da vam je tata, da vam je brat, da vam je sestra, da vam je, ne znam, tako te neke stvari. Ok, počet ćemo sa roditeljima. Znači, za majku bih odabrao možda Bulmu iz Dragon Balla. Verovatno ste vi koji ste gledali Dragon Ball, znate zašto bih odabrao Bulmu, ali u suštini Bulma je ćerka jednog od najbogatijih ljudi na tom njihovom svetu i jako se brine za njenog sina Trunksa. Ne smara dete da mnogo uči, pušta ga da se igra sa svojim prijateljima i da, imaju puno para. Ali nije sve u parama, zato bih za oca izabrao, ovo niste očekivali, Splintera iz Ninja Kornjača. Zašto njega? Zato što jednostavno, koliko se ja sećam, on nije imao dece u tom crtanom. Inače, ako pogrešim neku činjenicu iz ovih crtanih filmova, nemojte me ubiti, dugo ih nisam gledao. Ali u suštini Splinter, kao koliko se sećam iz tih crtanih filmova, puno se zalagao za te njegove Ninja Kornjače, dao im je mnogo dobre savete, nikad ih nije izdao, uvek je bio tu za njih. Iako, ne znam, nije bio nešto specijalno najjači tu, znači bilo je jačih likova od njega, nikad ih nije ostavljao na cedilu, iako nije, ne znam, nijakoliko bio bogat, znači živeo je u kanalizaciji i dalje je uspeo da učini život svojih kornjača, drugara, lepim. Tako da, izabrao bih pacova da mi bude ćale. Ok, za brata bih izabrao ono što bi se verovatno mnogi složili sa mnom, Sunđer Boba. Sunđer Bob, mislim, šta još reći, čovek koji jednostavno mora da ti bude brat. Zanimljiv je, smešan je, ume da pravi pljeskavice, tako da kada ste gladni, samo kažete, buraz Bobe, napravi 3 komada. A i prilično je dobro u stylingu, razumete, mislim, kada bi se spremao za grad s nekom devojkom, samo bih pitao njega kao šta da obučem. I verovatno bi mi preporučio neki ultra kratak shorts i neke ovakve čarape, kao što sam uzeo u Beosportu. Mislim, jednostavno, savršen crtani lik za brata. Za sestru bih možda izabrao bilo koju curu od onih iz Brac. Zato što sve su cool. Ok, kućni ljubimac. Nekog kućnog ljubimca iz crtanih filmova. Kojeg bi kućnog ljubimca iz crtanih filmova želeo? Duško Duguško. Duško Duguško, znači, da, to je moj ljubimac iz snova. Kako bismo se mi dobro slagali? Ili Garfield. Ne, realno puno ima kućnih ljubimaca koje bih voleo i crtanih filmova da imam. I to je otprilike ta neka uža familija likova iz crtanih filmova. Sad mogu da pričam ko bih želeo da mi bude baba, deda, mislim, pradeda, prababa, unuk, ćerka, sin. Ima stvarno previše ima previše rođaka za koje bih mogao da kažem koje bi crtani likovi voleo da budu, ali u suštini nemam vremena toliko da snimam ovaj klip, tako da mislim da ste shvatili poentu koje bi ja crtane likove voleo da vidim uživo. Nadam se da vam se svidio ovaj video, nadam se da se po nečemu slažete sa mnom. Obavezno mi pišite u komentarima vaše primere, ostavljat ću srca na komentare gde se slažem i odgovarat ću na neke gde se ne slažem. I da, hoću da izazovem i neke youtubere da urade ovaj izazov, da što smatram da je zanimljiv, da je kreativan i da bi trebalo da ga još neko uradi. Eto, nek oni ko od njih hoće, mislim, ne morate, ali ako želite, ako ste gledali neke crtane filmove, snimite klip, recite koje biste vi volili ljude, to jest crtane likove da imate kao rođake i vi izazovite nekoga. Tako da, eto, nadam se da se vidio ovaj video, kao što sam rekao, lajkujte ga, komentarišite, ako ste novi, subscribeujte se, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav!